Lakers. Ma kakvi Lakers? Pre će se vrate Warriors. Nema šanse. Oni su istorija. A i ostarili su. Ali zato Houston momci, Westbrook i Harden, gospoda MVP-evi. Svako veče ulaze u plus. Kao nekad. Mada ljudi, daj, nećemo se šaliti. Clippers. Doveli su onog ubicu Kawhija plus Paul George. Jaki su kod crna zemlja. Kawhi Leonard, brat moj. Prvo kolo derbijele, ja? A ko je domaćin? A Denver? A? Stručnjak. Ne pominješ Denver, a? Šta hoćeš da kažeš da Jokić nije u formi? Ne, ja prvi verujem. Pa naravno, ajde daj pare. Ne znam, nije realno. Šta nije realno? A još je rano. Ljudi, ste vi videli kako su se svi pojačali, kao da se košarka više u životu neće igrati. Kao da je ovo poslednja sezona pred smak sveta. Ajde bre, boli me briga bre, coach Malone 4 godine uigrava ekipu. Pa znam, brate, a zar nije bolje da se on povuče i gleda sa strane kako se ovi ostali međusobno kidaju, a onda posle da ih rastrgne kad nalete na nje? Pa šta su oni, lešinari, a? Šta mi je da su oni cave, stoje sa strane? Jokić, da stoji sa strane, ma daj bre, trebaju ko prošlu sezonu da igraju na prednost domaćeg terena, da ih sve očiste, ostali nek se češu po glavi. Ne znam, nije lako uopšte. A Kings je braća naša. Ja što bih volao da Beli i Bogdan osvete Peđu i Divicu. Samo da Bogdan ne ode. I ja isto. Da. Ljudi, meni su Kingsi bili ko zvezda, kunem vam se. I meni Žicki. Jel ti veruješ da ja i dan danas sanjam onog Roberta Orija? Majke mi, moj mil. Čekaj. Matija, tako kad pričaš, ja se sam najžem. Realno. Svako večer. Istok. Milwaukee ili Philadelphia? Ma ljudi, Janis je ozbiljna opaka zverina. Jeste. Nego ste vi videli kako je ovaj Simons nabacio šutinu? Jeste, jeste. Ne može niko da ga sustigne. Ja kažem Philadelphia isto. A Brooklyn, brate, blok Brooklyn bato? Ma nema šanse. Durant je celu sezonu u autu. Pa ne može Kyrie sam. Da, a mogu da reči Warriors. Ajde, molim. Pa zato što ih je LeBronu nakazio 6 utakmica unazad. Dobro, stručnjak. Ajde, kako ćemo da igramo u finale? Hoćemo navijački ili realno? Realno je navijački. I navijački je realno. Najbolje je uvek pratiti svoje srce. Bravo, Žicke. Tako kaže moja majka. Bravo, bravo. Ajde, glasaj. Zapad. Ti prvi. Denver. I ja kažem Denver isto. Brat moj, bravo, brat moj. Clippersi. A možda i Kingsi. Hoćete da se odlučite? Jokara. Tako. Dakle, zapad je Denver. Šta igramo na istoku? Toronto. Oj, sad Toronto. Pa što smo rekli, šta nam srce kaže? Bra. A ljudi, čekaj, ne smemo da zaboravimo ni Milwaukee. Evo, ja kažem one koje uvek zaborave, a oni nekako uvek iznenade. A ko su ti? San Antonio, brat moj rođen. Majmune, to je zapad. Aha, pa dobro, onda ću... Šta? Boston Celticsi. Da ispoštujem mog brata Aca Celtika. Znači, ljudi, nemamo finale, ovde svako ima po jedan. Ništa. Igramo Denver, osvaja prsten, ajmo. Lovu na 100. Ma, si siguran? Lovu na 100. Koliko? Soma, ajmo. Pa, igramo ne na duge staze, ajde, celu sezonu, ajmo. Ljudi, mislim da je najpametnije da igramo polako, korak po korak. Noć po noć. Igramo lagano, vidimo kako će situacija da se razvija, pa onda zategnemo nešto konkretno. Ove kalkulacije i proračuni na dugo nam nikad nisu išli od ruke. Iskreno vam govorim. Ja priznajem Žicke i skroz se slažem s tobom. Kukala vam, majka. Kukala, nikad vi novca nećete uzeti. Zapamtite, noć po noć. Matija? Kaži Žicke. Jel si imao ikada uvid u statistički podatak da se utakmice u Amerikama u stvari igraju po danu?